Dobar dan. Dobar dan. Kako ste, gospođo? Odlično. Odlično sam, hvala Bogu. Hvala Bogu. Bogu hvala. Jeste. Sada šta? Danas ćemo praviti jedno tradicionalno jelo naše. Pravit ću punjene paprike ispod sača na otvoreno. Dobro. Znači, stavljamo u glineni sač Da. i idemo napolje da spremamo. Jeste. Za ovo nam treba? Jeste. Za ovo jelo nam treba paprika, treba nam paradajz, jedno jaje, 2 krompira, 2 čena belog luka. Stavio sam ih ovdje, Dobro. ne vide se. Jedna glavica luka, mleveno meso, ovdje imam mešanu teletinu i svinjetinu. Da. Treba nam svinjska mast, paradajz, flaširani, Da. pirinač i začini biber, aleva paprika. Paprika ova je iz beznana, ovo je beznanska paprika mlevena, a ovo je kajinska ljuta paprika. Ljuta papričica i so i suvi začin. I to je to. Jeste? Šta je sad sljedeći korak? Da se bacimo na posao sad. Dobro, znači treba da Jeste. operemo sve paprike, da pripremimo sač, da ga sredimo iznutra i Jeste. namastimo i Da. onda ćemo da se vratimo nazad. Naravno. Dobro. Da. Idemo na posao? Naravno, Ajde, odmah. mama, idemo. Zavrni rukave. Dačo, ljubite majka. Šta ti treba? Odmah znaš da mi treba pomoć. Ja ću da te zamolim da i ovaj jedan luk isečeš na Dobro. sitne kockice Idemo. i beli luk. I beli luk. Da. Ruke sam oprao. I ja sam oprala, naravno, ne može se raditi i drugačije. A ja ću ovdje da stavim meso, Dobro. pa kada ti pripremiš, Može, a ne, to je za... Može. Zeleni mi treba da bacim. može, evo primaći ću ti, da ti bude pri ruci. Stavi tu negdje između. Evo, izvoli. Hvala ti. Tako, odlično. Pa kada isečeš luk, Dobro. onda ćemo dodati ovdje gdje je i meso, pa ću redom dodavati sve šta treba. Da zamesiš to sve. Jeste, zato što ovaj put tvoja paprika... A ja sam pravio punjene paprike ispod sača, mi kažemo ispod sača, naravno u saču. I ja sam dinstao luk i meso i sve to i onda sam filovao paprike i ja sam pekao u reri, a moja mama pravi na njen način koji je... Jeste, nema dinstanja, samo se sastavi meso sa lukom, belim i crnim, dodaju se svi začini, pirinač i sa tom masom napunimo paprike. I onda se I jeste. napravi još ovaj sos. Jeste, napravimo sos od paradajza i sa time ćemo preliti paprike. Paprike naliješ ti. Jeste, naliti u sač i idu napolje Na otvorenu vatru. otvoreno. Jeste, Bravo. Dobro, da isečemo ovo, jeli? da. A ja ću papriku da sređujem. Ajde, ti sredi paprike, ja ću luk. Koliko ćeš sitno da ga isečem? Evo, Tako. ovako. Da. Ne treba baš sitno, a ne treba ni krupno. Evo, mama, šefuješ opet. Pa nekako, nije to šefovanje, to je dogovor. To je dogovor. Da. Dogovor je to da mora biti kako ja hoću. Jeli? Pa Po tvome. to si ti rekao. Ja sam rekao, šalim se. Pa tako i ti. Da odmah ubacim luk ovamo, jel? Da. Može, Evo, odlično. šefe, vidiš. Vidiš da opet šefuješ nesvjesno. Jao. Tako. Tako, ja ću paprike da izvadim seme I iz... kad paprike sečeš, ili ti otvoriš je skroz ili ko Ne. ja? Ne, Ostaviš rup. jeste, ja ovako ostavim. Zašto tako ostavim? Da kad zatvorimo papriku, Pokaži možda da se bolje papriku vidi. kad zatvorimo paradajzom, onda paradajz se neće A, da ostane ispod ruba ovo. ispod ruba. Jeste, tako. Da ne izađe. Jeste, zato tako. Dobro. Može se ono zatvori s krompirom kako ko radi, jel da? Može, ali mi ćemo paradajzom, a Lepše je. A Jest. krompire ćemo koristiti da popunimo između, jel? jeste, tako je. A mora u saču da se to stavi. I fino ćemo staviti krompira između i onda nam ne treba pire krompir. Ne, samo da bude dosta sosa i nekog hleba dobrog da se umače, a? Da, ne sumnjam da ti ne voliš Ih, ništa tako kako lijepo ovo otvorim baš je lepo. smaku.
Baš lepo i boja. Da, lepa je boja. Paprika je fina i debela je. Nije tanka. A i ovaj štipa, dobro. Je li? I ovo je neka ljuta bila što ga sadila. Jeste. A šta misliš? Tako izgleda. Rekla si ove čenove isto da ti sredi. Jesam i čenove sam rekla da mi se 3 čena, Jeste. 3 puta i Bog pomaže. Tako je, Dalibore. Tako je. Sad, ja malo ogulim svojim nožićem, je lakše. Kako štipa, još me pekoči. Pa, trebala sam onda ja da sečem luk, a ti da čistiš papriku. Nema veze, gotovo je. Jao, paprika je fantastična. Baš dobro, jel da? Jako lepa. Volim i miris paprike. Ko ne voli? Da. A ti baš voliš da jedeš povrće. Tebi je povrće, Da. svežeg povrća i ništa više. Jeste. Jeste. Sad šta ću da uradim sa ovim čenovima, da kažem ljudima kako ja šta radim sa njim prvo. Znači, ja ove čenove otvorim ovako po sredini, znači otvorim sa malim nožićem. I imate unutra ovo središnje, ovu srž, što bi rekli. Znači ovo što u sredini raste svakog ovog belog luka. Znači ovo je jako teško za želudac, znači ovaj mali, evo ako vidite. Znači njega uvek odstranite. Zašto? Iz razloga zato što želudac jako teško vari. To ili gotovo ne može da ga svari. Znači, to mnogi ljudi ne znaju i ne rade, vidim da seku komplet sve. Znači, ja svaki put podvučem mali nožić i tu sredinu samo uzmete i izvadite ovako napolje. Znači, to isto, eto neki savjet. Pričao sam i sa par nekih drugara, on mi kaže, jao čovječe, ja to jedem non stop, to mi najslađe. Rekao, možda ti najslađe, ali posle borba za stomak, za želudac. Možda može i sa ovim, ja uzeo kao mali nožić, a može i sa velikim. Ide. I ovo treba sitno iseći isto ili ćeš onu mašinu, malo da ga ispucam sa onim? Pa može i se, da, može. Može i to, ili? Može. Ova priprema ne traje dugo. Ne. Da se sve nafiluje i onda sve ostalo je da se krčka, sedi i čekaj, što bi rekli. Ovo ti ne treba? Ne treba, jedno kad budem sad ovo ispucao pa da ako ostane nešto od ovoga. Dobro. Kako ruku miriše. Ne, sad. Evo daj mi taj. Tako. Odlično. Još ova 3 da ubacujem polutke i onda to možeš da sjedinjujem. začiniš. Tako je. Odlično. Majko, ja sam moj deo završio. Svaka ti čast i hvala ti. Nema na čemu. I hvala ti. Sada ću ja. Rekla sam, ovdje je meso, crni luk i beli luk. Sada ću dodavati začine i onda ću sve to lepo sa rukom izmešati, sjediniti i onda punimo paprike.
Odlično. Idemo. Prvo ćemo staviti malo soli. Ne znam, tako. Tako, soli. Pa ćemo dodati bibera. Bibera. Ja će biti sigurnije ovako. Volimo biber, ali ne puno. Ovako. Pardon. Biber. Dodat ćemo malo ljute papričice. Ovo je mala, mlevena paprika, ljuta kajen paprika, Da, ali to- možete bilo koju čili papriku isto. A i ne morate da A i stavite. ne morate, da. A malo da ja stavim da malo bude onako pikantno. Pikantno, Yes. pa što volimo. Malo ću, ne znam koliko je ljuta baš, ali mislim kad Dalibor kaže da je ljuta. Pa nije baš jako ljuta, ali jeste pikantna i Da bi svi mogli da jedemo, tako ću staviti. Sada ću dodati suvog začina. Suvog začina ću dodati. Jednu kašiku. Supenu. Ili veliku, kako ko već kaže. 800 grama mesa, ili tako? Da. I sada dodajem Mlevenu mlevenu. papriku. Jeste našu iz Bezdana. Ovo je vrhunsko. Mnogo je lepa i stvarno je s njom lepo raditi i kuvati. Jela budu fina. Sad ću dodati Kako je lepo tako, boje. dovoljno je. Aleve paprike. I to ću da izmešam. Pa ću dodati posle jedno jaje. Tu je pripremljeno. I pirinač. Tako je, Dačo. Šta je tu slobodno? Tako je, Dačo. Ljubite Jesi majka. ti ili ja moram? Ko će ovo, ti? Pa evo, Ajde. počela sam. Ako. Sad već da ne kažeš da sam te Dobro, to je tvoj recept. To je moj recept, jeste. Ja, Jako je ovaj, dobar. Hoću- Pravim iz razloga, budinstam sve da bi probao, Da. da bi bio siguran, ali ajde ti ideš na tvoje iskustvo. Da. Ja ovako pravim. Nekada i ja dinstam, ali želela sam da pokažem, da iskoristim priliku ovdje kad imamo sač na polju, na otvorenom, da napravim tako. Da, Još ću da ismešam dobro. nije burma, sve gledam, fali mi nešto, jer tako, čim nešto kuvam, spremam, posejem je negdje i onda, Ti često skineš kad nešto radiš. pa ne nosim, kad radim, da. Ko tvoj otac, tako i on. Kad je radio oko auta, nije mogao da ima i burmu na ruci. Smetala mu je. Evo ga, to sam izmiješala. Sad ću ja to ovako probam. I onda ćeš opet prst polizan da umučiš. Ne, htjela sam da kažem, pa si me prekinuo. Tako probam da vidim da li još nešto treba da se doda i šta treba da se doda. Jel treba? Treba malo još bibera. Malo bibera. Ja da. Ajde sada ne, rukom ne. Tako. Malo bibera. I malo soli. I malo soli. Tako. Odlično. Još? Ne, nemoj. Da. Sada, da ne, pošto mi je ruka već Još ja. jaje da mi izlupaš. Bravo, bravo ti ga. Sad ću ja to da umesim. Da ga fino izjednačim. Sad ćemo dodati pirinač. Odmah? Da, Koliko ima 100 grama ovdje? da. Dovoljno je, ne treba puno. Još sve? Pa, Ovdje možda i više ima. nemoj staviti. Dovoljno. Ovdje ima, mislim, ja sam Dobro. sipao odokativno, nisam merio. A mislim da ima više od onda je 100. Možda sad ima 100 grama ovdje, a ovdje 100 ima još... grama je dovoljno. Ovdje još ima 30 grama sigurno. To bi bilo već puno. Ja neću da mi preovlada pirinač. Pa i nije baš ono... Da, I ja ne volim previše pirinač. Ja stavim tako neku 50 do 100 grama. da. To je to. To je to. To je to. Evo. To smo umesili. Mesa kompaktna, Jeste. da vidimo mamu Jeste. da
Da te zoomiramo tamo malo. Opala. Jeste. To smo sad Dobro. sjedinili i sada ćemo da punimo paprike. Ajde. Ali ćemo prvo da sač podmažemo sa mašćom i kad ih punim, odmah ćemo ih spuštati. Idemo. Niki problem nije. Kakav problem? Nema problema. Još da namastim sač i Da, da da. onda odmah poređam paprike i da ih onda filuješ unutra, jel? Može i tako, a mogu i da filujem pa da ih spuštam. Moram opet skinem prsten. Pa nemoj ga stavljati kad ti smeta. Za sad. Masti da ga ja mačvakam. Evo ga, majko. Da, tako. A kad ti je već ruka, onda Poklopac onda još. odmah i poklopac, tako je. Evo i njega ćemo da Nego šta? to bude kako treba. Jeste, treba tako da bude. A ja ću polako da Ti viš da filuješ paprike. punim paprike. Ne treba, kako da kažem, gnječiti dole, stiskati dole. A, sad da nabijati u... Ne, nego onako blago. Ja doprem ruke. Blago. Stavljati zato što pirinač, on Nadođe. jeste, on nabubri kad se kuva, pa da ne bi izašlo sve napolje. A i hoće da bude tvrda Tvrdo kad sabijaš i kad bude. se sabija, da. Ne, samo tako blago. Tako mi je to. Tako. Perem ruke ako treba još nešto ili... Znaš šta će trebati? Ja ću te sad zamoliti da Da, mi paradajz da ti paradajz jeste na Važi. kolutiće da bi mogla da ih zatvara. Možda si trebala prvo da poređaš paprike sve A može i tako. u saču, možda će ti biti lakše. Čekaj, pošto sam ja, ne znam za drugi sač, Da. ali za ovaj, pošto ja s njim dosta kuvam. I Pa dobro. Možemo ih i poređati, a posle zatvarati. pa tako mislim da, čekaj sam da vidim koju, kako ćemo da ih stavimo. Poslije ćemo ovu srednju samo podići, Da, pošto da. će biti niska. Pa stavit ćemo krompir jedan. Aha, da, krompir ispod nje. Jedan krompir ispod Čekaj, onda ću da ja njih poređam prvo ovako, sve. Mogu da ih podignem, daj mi staviti u žutu tu. Tako. Tako. Ispravit ćemo je. Sa krompirom ćemo mi nju Da, gnječiti. znam. Nego stavi tu, Tako. tu jednu. Sada jednu žučkavu. Pa dobro, moraju doći dve crvene, jedna do druge, tako ispalo. Da, neka. I sad su one tu da tebi bude lakše da Bravo. radiš. Jo Bože, kako mi na svemu misliš. Eto, pa ću ja šta si rekla, paradajz? Paradajz, Mogu ja jest. to i ovdje sa strane. Možeš nego šta. Sad dođite vamo, vas dva, izgledate mi onako lepo. Lepi su. Paradajzi. I to ti je pametno što si mi. I lakše je. Lakše, ja sam tako isto radio. Bože, pa tako i treba. Sam sebi čovjek treba i da napravi da mu bude lakše. Da. Ne treba ovo debelo, ali da pola centa ovako Ne, da treba bude. debelo. Ne, samo da se tako malo zatvori. Ne treba debelo. Divan si. Divan si, Dačo. Samo nemoj još da ih zatvaraš. Neću ja negdje će trebati manji, negdje veći, 1, 2, 3, Da, 4, da. 5. Pa kako je koja paprika? Da. Neka je veća, neka. Veći otvor, negdje manji, ali približno. Možeš? Evo ga malo fokus ovako da se Odlično. bolje vidi. Odlično, Dačo. Tako ćemo tu polako spustiti. Velike su paprike i mogu da stavim više tog nadeva. Tako. Možda da i u ovu može. Jeste, možeš i tu i ovdje ću još malo staviti. Jer paradajz nisam ja debelo isekao. Neka, fino, onda može lijepo da stane. Znači, neću ga zmiječiti puno. U ovu još može. Tako. Samo da ga malo ovdje
spustim. To ćeš još i paradajza. Može i na ovu crvenu. Ovo je lipa crvena. Može i ovo žuto. Da, svuda ću ja još dodati pomalo gdje može. Pa i to je to, nema nadeva gotovo. Nema gotovo, da. To je to. To je to, eto. Sad ćemo da... Ćeš ti ili ja zatvaram to? Ajde, zatvaraj. Ja. Tako. Dobro je to, pa to ću malo s paradajzom samo priti. Ovdje u žutu ću, evo ima još ovdje. Znači, Tako. Eto. evo ga. Uđi ispod. Čekaj, vidim kuda ide. Gdje može manja, gdje može veća. Da, ovdje može manja. I na ovu tu ispred. Evo ova žuta Tu, može da. manja, baš. Evo ovaj Na tu žutu. početak. Tako je. Odlično. Odlično. To, Nego, koja je u veća? tu žutu. U žutu. Evo ga. A taj metni u ovu. Kako ti kažeš? Eto tako. Sad ću opet od ove da odsečem Jest. početke, ove tanje. Može ići u neku manju. U ovu. Tu je već Već stavljen. stavio. Čekaj, u ovu ću okrenuti. Jeste. Ide jedan ovdje. Jeste. A ovo je I i još jedna ovu, jel? kriška To tu. je to. Sad ja ću da oljuštim krompir. Dobro. Krompir treba da oljuštimo da bi ga stavili između paprike. To je to. Bravo. Da se staje krompiri, da ih drži malo, a? Jeste da ih Da se drži. ne prevrnu. Da, Mama, evo nas nazad, ti si ogula krompire. jeste. Sada ćemo, iseći ćeš jedan malo deblji, zato da ga stavim ispod ove paprike, da je Kako, malo... ovako? Da. Da je malo Evo, izvoli. podignem, da bi bile paprike u istom nivou. Aha, a ta srednja, da Ta srednja mi je... To smo pričali, da. Da, tako. Da budu u istoj visini. Tako. Sad možeš ove druge seći, pa ćemo ih stavljati. Znači, ne znam, hoćeš ovako po pola? Pa može. Pa ćeš Vidjet ćemo, čekaj samo da vidim. Ovako ću ih ovako pomerimo. malo da pomeriš. Tako, odlično. Ti ih ispraviš, jel? Ispravit ću ja njih. Ne vidim, Tako. nego ćeš još, hoćeš. Hoću nego šta, sve hoću da mi to iseču. Što kažeš, ovi krompiri bolje umjesto pirea, Da, znači da. možeš... Samo ti njih seckaj, nemoj da čekaš. Na mamu, Oje. mama je malo spora, ali samo ti seci, dušo moja. Dušo moja, tanana. Evo ga. Odlično. Tu ćemo ih tako sve Da pozavući. ti ispričam vic jedan dobar, sad dok je ovo Ajde, vremena. baš, odavno mi Kaže, nisi pričao. nisam ti pričao davno, a? Od juče. Kaže, pita Mujo Hasu, kaže, Da. Haso, koja je, kaže, razlika između besplatno i džabe? Mhm. Pa jebi ga, isto je. A kaže, nije isto, kaže Mujo, jesi li ti išao u školu besplatno? Kaže, jesam. Ali džabe, Haso, džabe. Ništa nisi naučio. Jao, dobar je i ovaj. Da, ovo smo uradili. Lepo smo ovo ti baš dobar vic. Dobro. Džabe. Sada, znači, ovo je spremno Jeste, i ideš sad ću ja da se, sad se prebacujemo tamo, jeli? jeste. Da napravimo taj sos sa kojim ćemo da prelijemo naše paprike. Ulje, brašno, Ne, ovdje nema brašna i nema ulja. nema ni ulje ni brašno, znači samo što je namašćen sač. Namašćen je sač, da. Ali dobro, treba da napraviš, kad sam ja pravim, koristim paradajz i To. koristim isto malo ulja, malo brašna, paradajz i vodu. A ti? A ja ću staviti paradajza, malo vode i začine ću staviti. Papriku, so To i ja stavim, suvi da. začin. A da, to ti ću ćeš da staviti. ga zgusneš, samo nećeš Da. brašno, nego da Ne. ga na gusto Ne. napraviš sa ovim paradajzom. Paradajz je dosta gust. A idemo Zato da idemo da ne- tamo, jel? Evo tu smo.
Sad ćemo da ovaj paradajz izručim u ovu šerpu. Gust je baš. Gust je, pa zato mi ni ne treba brašno. Šta će mi brašno? Da. Vidiš koliko je gust, moram da ga malo ovako... Pa i ne moraš izaći sve Da. po čepove. I sad ću ja da sipam vode, da sperem ovo s ove flaše. Malo. Malko vode i ja palim vatru. Da, Palio sam odlično, bravo. Evo, tu ću ovdje da izručim. malo vode. Jeste. I sada ću da dodam. Ove vode tople. To je ključalo. Da. Pa dodat ću... Ovo je 7 deci je paradajza ovog bilo, jel? Da. Ja ću dodati ovu jednu šolju. To je jedno 3 deci. Pa ta da, velika. tako da. Pa ćeš onda vidjeti Pa poslije. jeste, pa ću onda da vidim da li će mi trebati još ili ne. Da. Da promešam polako. No, on je baš gust. Ma, fantastičan je. Treba će tu, ja mislim. Još. Ja mislim da još ću Da se on sipati. krčkati. Da. Dodat ću ja tu još vode. Pa, Znači 2 te, to je Pa nije pola sigurno. litre, te 2 i sigurno. 7 deci Da. paradajza. Pa, To je nije puno to. na sač nije. Treba će, ja mislim, Treba će. neće se napuniti sa... Da, treba pokriju gore. Da, i onda će to da padne prilikom kuvanja. Da. Povuće i ovaj pirinač. Tako. Sad ću da stavim, Začin? Jeste. Će da ti dodam? može. Hajde prvo ću ove bele da ne uprljam kašiku. Prvo ću staviti malo suvog začina, mislim malo, ovako otprilike. Pa ću probati, još malčice ću, nije on baš, tako. To, pa ću staviti soli, tako, soli, onda ću staviti bibera. Ovdje nećeš ove ljute. Ne, tu neću staviti ljutu, da mi ne bi bilo preljuto. Previše, da. Jeste. I dodat ću ovdje na ovu moju količinu ovako otprilike Mlevene. mlevene paprike. Odlično. Crvene paprike. Tako. I to ću sve sad lepo da izmešam i da kuva, da udari ključ. To baci ključ i Da. samo da probaš i Jeste. da se doda kako se zove, a to će kad proključe se razbiti. Jeste, razbit će se to. Kad proključe i da se nalije sač i to je to. To je to. Pa onda ćemo se i vratiti nazad. Važi. Evo nas nazad. Jeste, evo ovaj naš sos je vri. Sad ćemo, završeno je to više. To je gotovo da gasi. Jeste, gasiš pored. I sada idemo Prelazimo tamo da nalijemo sač, jel? da nalijemo sač. Dobro. A ja ću te zamoliti, Da ja uzmem to. Samo moment sačke, majko. Sekund, nemoj da se ti... šta si rekla? zamolit ću te da uzmeš Da prelijem? i da preliješ preko paprike taj sos. Ne znam kako se vidi, pošto zaklanjam s kameru sa ovim, ali nema veze. Malo ovamo, malo tamo. Da. Odlično. Malo sad i u nakrsto, malo. Tako. I na onu stranu malo. Bravo. Čekaj, ovdje će moći da stane ovo sve. Da. Neće preći. Što bi rekli? Malo tu. Malo u nju. Malo da. Tako, polako, pažljivo. Da se ne opečeš i da ne prospeš, a nećeš. Evo ga, Bravo. prazna. Pazi ti da se ne opečeš. Bravo.
To je to. Bravo, to je to. Napunjena je sač skroz do Jeste. kraja. Namastili smo sač. Zatvaramo, mama. Jeste. I nosimo Napolje napolje. palimo vatru. Jeste, tako Vidimo je. se ljudi napolju. Tako je. O, mama, Molim. evo nas napolju. Jao, kako nam je lepo. Ja sam meni stavio da budemo u hladovini, ti voliš na sunce. Ja volim sunce, da. Ako ne vidite, evo tamo malo ima dima. Potpalili smo vatru, sač smo stavili sa strane da bude tamo da čeka i za to vrijeme imamo vremena da popijemo neki. Dobro, ti ne piješ ništa. Evo da ti uvek te odbijem, ajde popiću sok. Sok, Ajde, živ živeli. bio. Živjeli. Živeli i vi. Dok se vatra razgori imamo malo vremena da uživamo, a? Jeste, ptičice cvrkuću, baš je lepo. Lepo je, Baš je lepo. da, Super je vrijeme. jeste. Subota ne može bolje. Ne može bolje. Da. Vikend, neradan dan. Pa kakva ti je prognoza za punjenu papriku? Meni će biti Vidi kakva je sigurna u sebe. nego, Nego, idemo. moram biti sigurna. Dobro. Vidjet ćeš, Jel da? ocenit ćeš razliku. Pa morat ću, malo smo drugačije. Ja sam, znači, dinstao luk, pa meso, pa dodao začine, sve. Ti nisi, ti si nafilovala sve sa svežim mesom, začinila. I luk i crni, beli luk, sve, to smo isto. Jaje sam i ja dodao kasnije, kad se malo prohladilo pirinač, ti si to sve na živu uradila. I sos sam i ja pravio, ali ja sam pravio sos sa 2-3 kašike ulja, stavio sam kašiku brašna i promešao dobro i onda sam nalio 3-4 deci paradajza, soka domaćeg i na to ako je trebalo 2-3 deci vode, tako nešto je bilo, onda sam to krčko i zalio. A ti si ju samo stavila ovaj gusti italijanski ceđeni čist paradajz i dodala si samo na to pola litre do 6 deci vode, Tako je. promešala i začine. I začine. I onda ćemo da vidimo razliku. I ti praviš napolju, a Tako ja sam je. pravio u saču unutra u reni. Jeste, U tome isto razlika, da. jeste. Vidjet ćemo, mama, šta Vidjet ti ćemo. kažem. Danas je subota. Jao, Šta je? jao, jedva čekam sljedeću nedelju. Ideš kući. Idem mojoj kući. Uželela sam se kuće. Dobro, Uželela sam se. ideš kući. Družili smo se, boga mi, Podosta. podosta i kuvali. Jeste, I nismo ni imali nikad ovako da smo se ja i ti jeste. družili i kuvali ovoliko vremena. Nisam ni imao kad. Nisi ni imao kad i ja sam radila. Moje smene su bile udarne i tako da nismo mogli A zato sada možemo. Zato sad možemo i sad uživamo i uskoro završavamo ovaj naš serijal zajedničkog kuvanja. Mama ide uskoro kući, ja idem za Srbiju kao što sam obećao da snimim video za prvomajske praznike. Nadam se da će vreme biti dobro, već su mi javili neki prijatelji da će verovatno biti kiša za 1. maj, ja se nadam da neće. Želim da odem avionom tamo, da snimim taj video i pokažem ljudima ovdje koji me prate, koji nisu odande, da vide stranci kako se naši ljudi provode za prvomajske praznike na otvorenom, kako roštiljaju, uživaju. Eto, to je neka moja želja da odem da snimim taj video u petak 1. maja i u nedjelju se ja već vraćam avionom nazad. Ako uspem da snimim taj video za 1. maj, ja ću ga objaviti 1. maja tamo. Ako ne, vreme ne dozvoli, ja opet neću odustajati, pokušat ću 2. maja da snimim video ako bude vreme dozvolilo, pa ću da objavim video 2. maja. U svakom slučaju ću pokušati. Ako ne uspem, ako ne uspem, vraćam se u nedjelju avionom bez tog snimka. Voleo bi da bude vreme lepo, zato što ja nisam posljednjih 10 godina sigurno bio za prvomajske praznike u Srbiji. Tako da, eto, to mi je neka želja da uradim taj video. Da. Uspećeš, ne boj se. Ne sumnjam. Ako sad ne bude zbog vremena koje najavljuju, Viša sila, to je viša sila. onaj gore kreira sve, znači ako bude Ali vrijeme daće dobro, Bog, ima još leta. pa daće Bog. Da, Pa da. ima. Tako da ništa, idem ja sad da proverim ono tamo i prebacim se tamo da vidim šta treba i da započnemo ovo krčkanje. Tako je. Tako je.
baci 5. Give me 5. Zamolila sam sina da stavi sač da se greje malo, ali da razgrne vatru da ne bi bilo jako. I ništa, krećemo kuvanje do ovog momenta, Tako pa je. ćemo kasnije da približimo to. I tu nema u suštini ni šta da se dira sad, to je samo da se kontroliše Jeste. i vraćamo se kasnije I nazad. kasnije, tako je. Dobro. Evo nas mama nazad, da otklopim. O, divno, fino, bacio je ključ. Sad ćemo ostaviti još da krčka jedno sat vremena i onda ću te, Dado, zamoliti da staviš prsten gore taj na poklopac. Gore na sač. Jeste, i da staviš tu Malo vatre. malo vatre da bi i paprika gore bila malo onako da dobije kao da je zapečena. Jeste, Važi, pa se onda vraćamo kasnije nazad. jeste. Evo nas nazad, a? Jeste, evo nas nazad da vidimo kako naše paprike napreduju. Kuvali su se sat vremena od kad smo ih pristavili. Kad je Jeste, bacilo ključ, jel? Jeste, od kad je bacilo ključ. I onda smo stavili ovaj prsten od gore i poređali Malo čumura. jeste, da bi se one i od gore malo zapekle. To je otprilike 30 minuta kako je urađeno. prsten, jeste, da. i sada te zamolim da otvoriš da vidimo kako one izgledaju, da li treba još da ih držimo na to Ili je dosta. ili ćemo, da, ili je dosta. Ajde da vidimo. Da vidimo. Ovo, O, Dado, to je je gotovo. to je gotovo. To je gotovo. Ništa, skidamo To sve. ćemo skidati i nosimo ih unutra Unutra da serviramo. da serviramo. Jeste. To je to, a? Da, Idemo unutra idemo. da stavimo da malo odmori i onda se vraćamo nazad. Jeste, tako je. Mama, Molim. tvoje paprike su spremne. Jeste za degustaciju. Sad ćemo da ih degustiramo. Može? Može, naravno. Može, molim te, ta rukavica. Izvoli. Hvala. Izvoli. Da otklopim i da čuvaj stavim ovaj, ruke. samo pazite te. Da, Stavimo ovaj poklopac, težak je kao baš je težak. da je glineni. Da. Pa tako i treba da bude. Ako i treba da bude. Da, Ajde da vidimo ja koju ću da probam, ovdje ću ovako. koju god želiš. Evo ovu prvu. Koju god želiš. Hoće ti malo primaknem? Može. Evo, izvoli. Hvala. Mi nismo pravili pire, Ne, to jest ti, zato što ima krompira tu. ima krompira, između smo stavljali, Jeste. a meni je ovaj krompir, pravo da kažem, je lepši Jeste. kad je ovaj s ovim kuvanim nego da je sa pireom. Da. Ćeš ti žutu, koju? Može. Može. Evo ja sam žuta. uz ovu. Evo tebi, majko, ide ova. Odlično. Čekaj, samo ću stavim Odlično. safta. To jest, mi volimo da jedemo sa hlebom. Sa hlebom da boli. Znači sad je to pomodarstvo prave sa pire krompirom, ovim onim. Ne, mi to volimo sa Krompirom. krompirom, unutra kuvanim. Jeste. Čekaj, gdje si ti pozabadala, ja to da ga nađem. Da, Evo da. ga. Dovoljno Izvoli. je. Hvala ti lepo. Znači, idemo ovako. Uzeli smo neki dobar hleb. Jeste. Hleba može. Može na obavezno hleba. Ja volim hleb. Evo, izvoli. Hvala ti lepo. Sad ćemo da ocenimo šta si ti to nama napravila. Pa sad. Čekaj, ja mislim da ovo ne treba, Ja ako sam- se vidi, evo ovako ću da probam da otvorim ja ovo sa kašikom. Ne treba ovdje ništa, ni Ne treba. nož, ni... Može kako se već ko služi. Sad treba samo da isečem. Fantazija.
A krompiri, vidi kako su krompire, dobri. nego šta. Ovaj paradajz i sve. To je to što se mene tiče. Jeste. Prvo što mi je bitno, ovaj okrajak, mama, da vidimo kakav je. Jao, a ja prvo krompire, ja obožavam. Mogu mi, mama, mogu mi, mama, ovaj sač je odličan. Ovaj krompir kuvani, znači je stvarno top. Ne, A ja nemam reči. Meni je stvarno super. I što onaj rekao, bez ikakvih dodataka ili oduzimanja, tako mi se sviđa paprika. dobro je. Meni se stvarno, ne znam da li mi je bolji ovaj kuvani krompir Da, ili sos ovaj unutra ili ovaj nadev, ali je mislim da je dovoljno sve začinjeno. Ne, da ništa, ništa. Da. A i hleb je prelep. Ovo je mama, Kaži. mnogo je bolja kad se spremi u saču napolju nego u Reni. Dobro, ja kad sam pravio taj video, bila je zima, nisam ni mogao napolju. A da, Ali mnogo je bolje napolju i povuče sve ove mirise i ukuse i lepo se zapeče, vidi kako je. da, I od gore je. da. I odmah imaš krompir, ne moraš posebno da praviš pire krompir i to je prednost. Da, Mislim, u vremenu i u svemu. A čovjek može da proba i ovako i onako. I sa pireom ili da stavi ovako krompire kao što smo mi stavili danas, pa da se tako služi. fantazija. Da. Ovo je baš dobro. Da. Baš je. Ljudi, ako vam se sviđa kako kuvamo, zapratite naš kanal Dalibor Soul Food ili kako bi rekli Daliborova hrana za dušu. Da zapratite, ako piše pretplati se, potpuno je besplatno, nama zaista znači svaki pratilac. Sa vama i mi rastemo, idemo na bolje i pokušavamo da kuvamo u kontinuitetu. Da li je lako? Nije. Izbacivati 2 jela nedeljno, ali mi ćemo da ostanemo držat ćemo do toga da ispuštujemo kako smo započeli, tako da guramo to što kažemo stalno. Pardon. Hvala vam još jednom na praćenju, na svemu, na divnim komentarima. Ne znam, šefe, jel ti nešto imaš da kažeš? Ja, eto, jedino da kažem da mi je jako lepo ispala paprika, danas mi se sve ovo dopada i ljudi pravite i vi kuvajte pa se uverite. Kuvajte pa se uverite, tako je. Vidimo se neki sljedeći put. Ćao. Doviđenja. Ćao.